Evo nas natrag, evo ovo je nova epizoda 7, nastavljamo s kopanjem, dok ne nađemo dijamante, nadamo se da ćemo za 10 minuta naći te dijamante, pa ćemo onda moći da uživamo. Da ne bi vas smarali celu epizodu da tražimo i kopamo, pa pokušat ćemo što pre da ih nađemo. A bolje da se mi prekini se da snimaš, pa onda možemo da prekinemo da snimamo, pa onda... Pa ćemo mi da kopamo, pa ako nađemo da vas obavestimo. Ajde, vidimo se. Evo nas natrag, evo ja sam sad našao dijamante, upravo i tražio sam da počneš da snimaš. Evo su, gledaj mene kako ih kopam. Koliko ga ima? 8. Ajde ti uzmi, ja ovdje uzimam redstone. 8? Koliko? Jel 8? Na kurcu te nosam. Zezam se 7. 7 i 2 kod kuće. Ajmo sad kući da krenemo. Znači imamo 9 dijamanata. Lepo, lepo. Evo da vas mi ne bi smarali, vidite koliko smo mi ovdje kopali, jedva smo našli. Evo ovdje smo mi prekinuli, ja vam pokažem ovo mjesto. Odavde smo prekinuli pa smo kopali i našli ove naše lepe dijamante. Ovdje smo samo nalazili iron, malo... Neću mirzam dijamante, suvo... Zlato i nemam pojma kako ide. Brilijante, tako nešto, to je moj tata slušao. Ma daj bre, to je se... Samo sekund, molim. Nije nego samo da završimo snimanje, pa evo zajedno ćemo igrati Call of Duty. Evo upravo završavamo snimanje, našli smo dijamante. A pazi, trajalo je samo 1 minut. Izvinite, znači, a kako se zove... Ne vezi mi će, Nikola, stopirat ću ja, pa znaš, poslije ću samo da uključim kad se vratimo. Evo čekaj tata. Pa će ovo biti neki... Upravo smo se vratili kući. Da. A ja su vreme skočim pa prođem, pa skočim pa prođem, pa nikad se tako ne bi popao. Sa Markom. Ja se izvinjavam. Da, malo i lagati u zemlji. Stavimo ovaj iron da se peče. Ja ću napravim pickaxe od diamonda. Ej! Moj, you sucker, give me a pickaxe. Evo ja ću napravim jedan. Ne, ja ću da napravim jedan. Da mi da si se usudio. Hoću, ja sam ga napravio već. Stvarno? Da. Da vidim. Ajde vidim ja tvoj ako si ti napravio. A bolje bi ti bilo da nisi. Vidi ti. Znam se, ja ću napravim, čekaj. Ja ću. Nemoj! Nemoj! Ne! Nemoj! Daj, vrati mi! Ne. Vrati crafting. A daj, nemoj, smaraš, stvarno, znači stvarno smaraš. Nemoj da te prebijem. Sad ti stvarno govno. Ništa ni ne stavljam, nego otvorim crafting. Ne znam šta bi očekaj bone meal da napravim. Napravio pickaxe. Ma da. Evo. Pa ja sam. Jo, bože, debila. Vezam se. Ja već krenuo te bijem. Ajde. Ne, leđa. O, ja mislio to... Ali mora kod onoga ko snima mrš da bude pickaxe, evo ti tu na. Da je pickaxe, evo ti tu na. Zamisli zombi ga uzme. Zombi nam uzme pickaxe i onda mi ga ubijemo i ništa ne dobijemo. Sad... Dobro, ovako, ajde lezi da otpavamo pa da završimo epizodu. Ajmo. Laku noć. A mi smo se malo zajebavali ovdje, banner player, šišmiš. Moj brat, Luka. Luka, banovo sam te. A fuck you! Završimo ovu epizodu, doviđenja. Vidimo se, bye.